Dobio sam informaciju da je došlo do promjene, jel tako? Zelovac, jel tako? Zelovac je Matija Radanovića i Šakić je sa svojim kukanom. Dobro! Ođe skočno. Ovo me su večeras. Dobro! A četvrta je ona, jel tako? Što je bila, trebala biti treća. Šta je sad rekao za Zilu? Ne boji, koji sam ja nije. Gotovo! Ovo je čao, prodano. Ovo je krepo. Pa Pero, kreni ga Boga! Ovo je ga. Hvata je ovo gunt. Ovo je čao. Još govore. Obisio jaja Boga, mi smo kolina.